Ćao ljudi, izvinjam se zbog lošijeg svetla, bitno je da se vidi ovo na ekranu, što pokazujem, ovaj video je vodič za kupovinu računara za posao, u smislu zbiljnijeg rada na računaru sa većim hardverskim zahtevima i za igranje, koje su isto igre, ali traže jak hardver. Cene, sve koje vidite su u dinarima, podijelite ih sa 100 da dobijete otprilike cenu u dolarima, jel, za društvo iz komšiluka, ili na Google napravite sa dinara na vašu valutu, jel, prebacivanje. Koristit ću sajt Gigatrona, zato što imaju dobru pretragu, ali preporučujem da proverite na e-ponuda, bar za Srbiju, e-ponuda.com, tu možete da vidite za proizvod koji vas zanima, gde je najjeftinije, vidimo za ovaj procesor, Ryzen 7. Evo spisak prodavnica sa cenama, pa možete da vidite da li ima na stanju u nekoj drugoj radnji. Sad kad sam to rekao, u Srbiji ako kupujete tehničku robu, ja uvek, iako mi je prodavnica preko puta, naručujem poštom da mi stigne, zato što onda imam 14 dana rok, po zakonu su dužni da mi to uvaže, da vratim, samo da sačuvam originalnu kutiju i da ne oštetim ništa, jel? Da vratim bez postavljenih pitanja, da mi vrate novac, ako ima bilo koji problem da ne radi kako treba, to je puno lakše i prodavcima i meni da onda izađem na kraj. U suprotnom, garancija postoji naravno, ali proizvođači imaju dosta čudne kriterijume kad je nešto kao skroz neispravno, da se mora zameniti ili popraviti, pa tu možete imati razne glavobolja, ovo mi se pokazalo kao najsigurnije, mada mi je veće cimanje čekati kurira i posle slati poštom ako ne odgovara, ali mislim da je manje zlo. Sad da krenemo. Kad su računari u pitanju, ono što velika većina ljudi zapostavlja i stavlja onako za usput, a vrlo je važno, opet kažem, ovde sve što kažem u videu je na osnovu mog znanja i iskustva, sigurno ima milion ljudi koji misli drugačije, to je okej, ovo je ono što ja mogu savjetovati i kako ja radim. Bitna stvar, hlađenje. Ajde da to pokažem na šta mislim. Evo ovde imamo jedan hladnjak, ovo je takozvani tower hladnjak, jel, što se na srpskom kaže tower. On stoji uspravno na procesoru, ovde dole je procesor, pokazat ćemo sad kako to izgleda naopako. Znači, s ove strane ide procesor, tu se stavlja kvalitetna termalna pasta, to se raspitajte pre kupovine u servisu koja je kvalitetna termalna pasta, pa stavite nju, nemojte ni na tome štediti. A sa ovim konkretno hladnjakom mislim da i dolazi sasvim pristojna kvaliteta termalna pasta koja se tu namaže, pa se stavi procesor i onda pravi bolji kontakt i to. Tako da, uglavnom, to je posebna tema da ne dajem, ali toplota ide na ovaj ovde metalni deo, pa se preko ovih cevi, koje vidimo tu sa obe strane, nadam se da vidite miša na videu, sprovodi do ovih rebara i ventilator duva vazduh preko tih rebara i odvodi toplotu. To je što se toga tiče. Ovako to izgleda na kućištu kad se stavi. Evo, ovo je taj od gore prikazan, kućište bočno. Prednja strana kućišta, zadnja strana kućišta, gornja i donja. Jel? I ovo je taj tower hladnjak, sa prednje strane ima, sa ove strane, jel, prednje ima ventilator koji duva vazduh po rebrima i izduva odmah napolje iz kućišta. Hladnjaci koji dolaze sa procesorima, koji god da kupite, samo spakujte i poklonite nekom ili stavite i oglasite na kupujem prodajem na oglasima, nisu dobri. Evo ga, to su hladnjaci koji imaju, ovako izgledaju i duvaju na dole taj, jel, vazduh, pa onda topa vazduh prolazi kroz rebra hladnjaka koji je ispod, ali se posle toga širi na sve strane po kućištu i narušava strujanje vazduha u kućištu, remeti i duva topo vazduh po ostalim komponentama, što je sumano, to trebalo bi vazduh da ide ka izlazu odmah. Ovi ventilatori imaju vidno lošije performanse i mislim da se ne isplate, da su jako loša ideja, nikakva ušteda. A ovako izgleda izbliza jedan malo ozbiljniji tower hladnja koji ima i ventilator da duva i ventilator da pomaže izbacivanje vazduha, a ovo je taj ventilator na kraju, na zadnjoj strani kućišta koji, ovde bi bio krov kućišta, jel, koji izduvava i ubrzava to izvlačenje toplog vazduha iz računara, iz kućišta. Tako da, za dobar hladnjak treba izdvojiti dosta novaca, ovo je neki minimum kvaliteta koji po meni vredi, 120 mm je prečnik ventilatora, ako uzmete manji, on će se vrteti brže, praviti veću buku, što može smetati u radu i plus još lošije hladi, tako da nije isplativo. A bitna stvar kod hladnjaka je njihova visina, ovde imamo dimenziju u milimetrima, visina je skoro 160 mm. I u tom smislu sledeća bitna stvar koju ljudi često
stave onako za manje bitno je kućište. Na Gigatronovom sajtu imam mogućnost da biram ove filtere i ovaj filter je, znači ovde sam došao, ajde da pokažem i to, otvorit ću na ovom prozoru. Idem na proizvodi, računari i komponente i kućište. Tako sam došao do tog prozora na kojem sam malo pre bio, sad ću ovo zatvoriti. A kod kućište imamo ovo maksimalna visina CPU coolera, jel, hladnjaka procesora. I tu sam ispod kačinjao sve od 170. Selekcija radi tako da čim kliknem jedan, on osveži ekran, pa sam morao 5 puta da kliknem da sve ove čekiram, ali ne zanimaju me kućište koje ne omogućavaju barem 170 mm visinu hladnjaka, jer čak i ako se zadovoljim sa onim od 160 mm, možda ću za 5 godina htjeti da kupim još jači procesor, neki veći cooler, pa da ne može da mi stane i štete da ne koristim jedno kućište 10, 15, 20 godina, nego da moram stalno da menjam. Tako da, to je bar neka moja logika. I tu sad vidimo cene koje su, evo, ako od najviše ka niže, ima raznih modela. Moje mišljenje je da za sve živo deru, ali za kućišta, tu svakako mislim da je za nenormalno puno para daju jako loš kvalitet, to se uvija krivi, ne leži dobro, bruji kad sve radi na računaru, ti hladnjaci, ventilatori kad se vrte. Tako da morate da date tipa 100-200 evra za iole pristojno kućište, a i ona su loše dosta dizajnirana. Zašto to rade, ne znam. Ako nemate sitne dece ili nekih ljubimaca po stanu, kući, po meni je, ali bez šale, sasvim ok da uzmete neku veću šperploču, da tu fiksirate lepo kvalitetno, napravite neke ako treba nosače, sve komponente računara, pospajate ih, to će se lepo hladiti, raditi i možete to uvek da otkačite sa zida, da izduvate prašinu na nekom kompresoru van jel, zatvorenog prostora, da ne udišete to i da nam leti po kući i vratite. Tu ćete imati bolje hlađenje i kvalitetno stavljene komponente. Ova kućišta sva su jako loše urađena koja god da postoje na tržištu. Zašto? Ne znam. Šta su problemi sa kućištima? Predložit ću neka koja mislim da su manje loše, ali šta su problemi sa kućištima? Prvo, ako date manje od 100-150 evra, dobit ćete jako loše ventilatore na kućištima, loše kvaliteta, a dobar ventilator će vas koštati negde do 20 evra čak, da ima veći promer, znači bar nekih 140 mm da je prečnik ventilatora, kako ne bi morao brzo jako da se vrti pa da pravi buku, to onda niste ništa uradili, smeta u radu, mislim, bez nekog preterivanja da kažem sad, da pravi, kako kažem, mislim da nije nikakvo preterivanje, da je to realno, da vam bruji kao traktor, znači manji ventilator će brzo da se potroše ležajevi, počne da bruji brzo i inače će se morati uvek brže vrteti. I druga stvar, kvalitetni ventilatori imaju mogućnost da se spoje na ploči, na pinove koji imaju mogućnost kontrole brzine obrtaja, pa možete i da usporite kad nije potrebno, kad su temperature ok, ako ne radi računa ništa zahtevno, a posle da pojačate ili da on to automatski čak računa radi, tako da to je po meni bolja varijanta i vredi imati dobre ventilatore i odvojiti novac za to. Ne treba ih previše, o tome ću malo kasnije, a sad što se tiče dizajna kućišta, ovde sad imam, evo ovo je jedan dobar primer kako ne treba. Sa gornje strane, iz nekog razloga, praktično svi proizvođači, pogotovo na kućištima što su malo, kažem, veća, kvalitetnije, da mogu da stanu viši kuler i ostalo, stavljaju ove utičnice na gornju stranu, one će se puniti prašinom i morate čačkalicom da vadite prašinu iz njih i da ih praznite, umjesto da stoje na prednjoj ili bočnoj strani, pa da to ne upada u njih. Potpuno sumanuto, nepraktično, tu onda kad god uštekavate nešto, samo nabijate prašinu, pa ćete posle teže izvaditi. Bar u Novom Sadu, ako niste na visokom spratu, stvarno ima puno prašine u gradu, možete brisati svaki dan i puni se sve i to je katastrofa. To je jedna stvar. Druga stvar, vezana za kućišta, postoje ta kao tiha kućišta, evo ovde imamo jedan primer, koja bi trebalo kao da ne prave buku. Ovo kućište ima navodno izolaciju zvučnu na svim stranicama napravljenu i slično, ali u čemu je problem, i zatvorenije kao da ne ulazi prašina, ali problem je što, evo ovde su stavili tri ventilatora na ulazu, zato što nema dobar protok vazduha jer je skroz zatvoreno, nema gore otvor, ne upada prašina, ni ne izlazi topa vazduh, nema, tako da to kućište ćete morati da, ako radite nešto zahtevnije na računaru, da se više greje procesor i grafička, morat ćete da ove ventilatore odvrnete na maks i onda će praviti puno buke sami ventilatori, a i zbog toga što su napravili samo ove proseke sa strana, tu će hučati vazduh kad ulazi, jel, kroz te manje otvore pa uvlače ga ventilatori, tako da niste ništa dobili.
Zato mislim da su ta kućišta generalno već decenijama što se prave kao tiha, u stvari nisu za neki ozbiljniji računar, za jači računar koji se greje i radi nešto ozbiljnije. Od ovih ostalih, ovo po meni izgleda kao manje loše kućište. Zašto? Zato što ima dosta velike ventilatore sa velikim prečnikom koji neće praviti puno buke, ima mrežicu sa prednje strane i to je kućište koje dolazi sa relativno kvalitetnim ventilatorima. Cena je, kao što vidite, 200 evra, lagano. I bitna stvar još, ajde da odemo na sajt proizvodnje. Znači ovo što je bitno, maksimalna dužina grafičke karte, 412 mm, sve preko, ispod 330 mm je nezgodno ako hoćete jaču grafiku, računajte da će one biti možda čak i od 350 mm dugačke, a visina procesorskog kulera, kažem, barem 170 mm. Sad vidimo šta kaže link proizvođača, da li tu mogu da vidim. Ovde sam već otvorio, pripremio sam. Pripremio sam se za danas. Da, ovde su napravili sa gornje strane kao usisnike da vazduh može da izlazi pod uglom i to je loše rešenje i u tom smislu je to mana ovog kućišta. Po meni solidna i sa gornje strane nema nikakvog filtera za prašinu, sa prednje strane ima ova mrežica, sa gornje strane nema filter za prašinu, sa donje strane ne znam, nisam ovog kućišta imao priliku da pogledam, a ovo kućište, ovo je Asus TUF Gaming GT501, to je isto malo dobiti kusur od 200 evra. Kod njega mi se sviđa što su napravili su odvojive, magnetom se drže filtere sa prednje, sa donje strane gde uvlači vazduh hladnjak i sa gornje strane, pa možete to lako skinuti, izduvati prašinu s toga ili oprati pa vratiti i onda ćete ređe morati da celo kućište izduvavate iz prašine. Prašina se brzo nagomila, kad se nakupi prašine onda više ne radi hlađenje efikasno, pravi se veća buka, a i dalje se ne hlade dobro komponente, tako da ja u Novom Sadu mogu komotno na dva meseca da izduvam prašinu iz računara, to zlo šta izađe napolje. Tako da, ovo je dobra stvar, ovde se vidi da su to sve uradili. Mana u odnosu na onaj prethodno prikazani model su to što ima manje ventilatore, koliko vidim, ne mogu da se stave baš od 200 mm prečnik, ali mogu 140, to je ok u principu. I druga stvar koja mi se ne dopada, sad verovatno će se normalni ljudi smejati. Ovo kako su rešili, opet je sa gornje strane, jeste pod uglom, ali s gornje strane. I sad za ovaj Cooler Master, tu već vidim kako ću ovde moći da napravim lepu neku od drveta, da isečem pločicu, da je ukrojim pod uglom, konusno da je stavim od gore kad ne koristim to, a da izvučem kad hoću da uštekam nešto ovde ili da uključim računar, dok ovde mi deluje da će biti to malo teže izvesti. Ali to mi je onako, stvarno mi se možda zvuči šašalo, smiješno, ali meni je bitno zato što ovo znam da se puni prašinom i da hoće da pravi problem. Generalno, sad samo pitanje kada i u kolikoj meri. Kod mene baš ima dosta prašine, koje je negde na višnjem spratu ili negde gde je lepši vazduh možda, možda to nije toliko problematično. Dobra stvar kod ovoga što imaju ovo za nošenje, pa mogu da iznesem lako do garaže, da izduvam na kompresoru i da vratim. Tako da, eto, ali nije jeftino, a ovo ostala kućišta ili su skuplja ili imaju nekih drugih većih mana u smislu nemogućnosti da vazduh normalno uđe ili izađe bez da bruji, prolazi kroz neke ukrasne limove. Sva su ovako šarena, meni je to baš seljana, ali ova što su kao otvorenija malo. Tako da generalno loša situacija na tržištu kućišta i na kašičicu daju po jednu stvar da reše, pa dve da pokvare. Tako da kako god da se okrenete, u problemu ste, ali eto, objasnio sam prilike na šta obratiti pažnju, pa sad eto gledajte spram budžeta. A sad kad smo već kod kućišta, još jednu stvar da kažem. Savremena ova sva kuća što sam pokazivao se prave tako da dole stoji napajanje, ono onda uvlači hladan vazduh od dole van kućišta i zato je bitno da računar stoji na podu, na nekom tepihu debelom, evo što će se puno više prašiti, znači 10 puta više se praši računar koji stoji na podu u odnosu na računar koji stoji na stolu, samo znači metar nešto podignut. Ogromna je razlika, ne znam zašto, ali tako je. To sam već decenijama unazad viđao i na tuđim računarima i to je jednostavno tako. I znači onda ne treba da stoji na nekom tepihu, na nečem, bolje na stolu, podignuto, što više to bolje.
i na nekoj tvrdoj podlozi da te nogare mogu da ga odignu kako bi mogao sa donje strane da uvlači hladan vazduh, prvenstveno za napajanje koje uvlači hladan vazduh i izbacuje topo vazduh odmah van kućišta. Što se ostalih komponenta tiče, ljudi ugrađuju ventilatore na ovu bočnu stranu da duva ka računaru. To je po meni besmisleno zato što remeti tok vazduha u računaru, vazduh ide od topo vazduh se penje ka gore, od dole ka gore. Znači to treba pojačati da fizika nam pomaže i da radimo u skladu sa tim, a ne protiv toga. Dakle, na vrhu ima smisla staviti ventilator da tera topo vazduha napolje, da ga izbacuje. Na zadnju stranu pri vrhu kućišta treba isto staviti ventilator, a tu obično bude fabrički da izbacuje topo vazduh iz kućišta. Vredi staviti kvalitetnije koji se mogu spojiti na ploču da reguliše automatski broj obrtaja, ali to je dobra ideja. A za usis vazduha dovoljno je kad ta dva ventilatora rade prave pod pritisak, odnosno kao neku vrstu malo vakuma, pod pritisak je tehnički, nije vakum, jel? Pa da onda će ubrzati usisavanje hladnog vazduha iz kućišta, ali kad stavite ventilator baš da usisava, onda će on nabijati i raznu prašinu i sve živo velikom brzinom i puno brže će se nakupiti kućište prašinom, pa vam je loše hlađenje. Tako da ako ne nosite svakog meseca računar na kompresor, bolje je da rešite samo sa izduvavanjem. Serveri uglavnom se tako prave da samo imaju ventilatore koji izbacuju vazduh, nemaju ventilatore koji upumpavaju vazduh u njih. Nema potrebe. Dobro, sad oni su obično u klimatizovanim salama, ali ovo radi posao generalno, osim ako imate neko overklokovanje. O overklokovanju ću pričati malo kasnije. Ja to posebno poglavlje. Uglavnom, ako baš morate na prednju stranu kućišta vredi, pogotovo pri dnu staviti ventilator koji ubacuje hladan vazduh, i ako vam kućište nije zatvoreno sa donje strane gde je napajanje, vredi staviti i dole možda jedan koji ubacuje hladan vazduh, ali većina modernih kućišta su takva da je sa donje strane zatvorena ta pregrada za napajanje i negde može da se nabaci dodatni ventilator da kroz to ubacuje vazduh u kućište, negde ne može, sad zavisi kako koje kućište. Ali to ima smisla od dole i sa prednje strane pri dnu, pa tek onda gore sa prednje strane, ali na bočnoj strani mislim da je besmisleno staviti bilo šta da duva po komponentama, samo remeti tok vazduha. I sad mislim da sam sve ispričao o kućištima i nisam vam dao konkretno rješenje, ali eto, ako bih morao da biram, ne znam za manje od ovoga, nažalost, koje bih izabrao, ali evo ovaj Thermal Take, eto sa to ono mano što od gore ima onaj problem, ili ovaj Asus za skoro 200 evra, to mi deluje kao solidno kućište. Ovaj Asus čak ima i isto relativno dobre ventilatore fabrički, s tim što bih ja ovaj ovde koji dolazi sa prednje strane prebacio da bude gore. Možda čak i dva prebacio gore, a ostavio samo jedan pri dnu sa prednje strane za početak. Što manje stvari ubacuje vazduh u kućište, ako ne mora, to bolje. Ok, to je za kućište. Sad za overklokovanje, ajde da kažem, to će biti poglavlje, overklokovanje. Dobit ćete možda 10% veće performanse uz duplo veću potrošnju struje i ogromno zagrevanje, više troškova za bolje još kulere na procesoru, bolje hladnjake na kućištu. Češće ćete morati da izduvate prašinu iz kućišta, tako da po meni je overclock neisplativa stvar samo za entuzijaste kome je to zabava, to je samo sebi cilj, inače kupite računar da bude dovoljno jak za ono što radite i to je to, puno je bolji život tako. Opet kažem, moje mišljenje. Dobro, sad kad smo to prošli, da vidimo za napajanje. Napajanje je stvar koju ljudi često zaborave kad kupuju računar, a loše napajanje znači da će vaš računar da radi na prljavo gorivo, kao u auto da sipate loše gorivo ili kao da jedete lošu hranu pa imate posle problema sa zdravljem. Na napajanju i na kućištu se po meni ne isplati štediti. Dobra napajanja će peglati nesavršenosti napona iz električne mreže. Dobro imati i UPS i to vredi, o tome ću praviti poseban video da ne traje ove 3 sata, ali zaštita, UPS je zaštita od strujnih udara i nestanka struje, o tome kasnije, to isto zlato vredi, ali što se tiče napajanja, ako nemate česte nestanke struje i problema tog tipa gde god da stanujete, dobro napajanje će peglati ipak te nesavršenosti napona koje postoje, pa nećete imati priliku da vam crkne neka od komponenta zbog lošeg napona, nestanka, skoka i slično, ili što se još češće dešava da računar blokira sam od sebe često i onda u servisu menjaju sve živo, gledaju, kad prođe garancija onda ništa ni ne gledaju ako ne platite, ali sve se svodi na to da vam je loše napajanje, pa možete opet za 10, 20, 50 evra kupiti neko loše ili odvojiti više para jednom za dobro i onda vas služi 10-15 godina. Sad kad smo kod napajanja, ajde da vidimo za to.
računari i komponente napajanja. Ja ovdje imam vrlo jednostavnu politiku koja mi se super pokazala. Zove se Seasonic, kompanija Seasonic. Kupite to napajanje i nemate problema. I to je to. Imaju jeftinijih modela, mislim jeftinijih, imaju manje bezobrazno skupih modela, eto, pogotovo za naše plate, tipa desetak hiljada, tako je ovo 650 W nije loše. Po mom mišljenju, u zavisnosti od toga koju snagu računara koristite, šta ćete raditi, vredi uzeti možda i jače napajanje, možda čak i sa nekom rezervom, da vam onda jedno može služiti veći niz godina. Ja recimo sad imam na svom računaru napajanje od 420 W Seasonicovo i ono tera neki i5 procesor sa solidno jakom grafičkom AMD-ovom, ali je tu na granici i sad ako bih uzimao jači procesor, tad nije bilo da se kupi jače napajanje kod nas, našao sam super cenu, sve dobro, uštedeo sam nešto novaca, ali sad bih ako bih menjao jači procesor da kupim, morao da kupujem i jače napajanje, što je, da kažem, onda dodatni trošak, tako da vredi izdvojiti više novaca za bolje kućište i bolje napajanje u samom startu. I tu po meni sad od ovih modela, ovo mislim da je dobro. 750 W, ako ne pravite baš neku zver sa 20 jezgara procesori sa nekom baš ultra jakom grafičkom, ovo bi trebalo da radi posao. To je 90% efikasnosti. Sad kod tih napajanja, ok, struja nije nenormalno skupa kod nas, ali manje će se izagrevati, manje imate tih gubitaka i duže traje, tako da po meni se isplati uzeti to više klase napajanja, ta, da kažem, zlatna klasa, samo da otvorimo ovo specifikacije. 80 plus gold, to je po meni neki, da kažem, minimum ga što ima smisla, i ovo što piše da je modularno, to je zgodna stvar da je lakše možete da kablove, znači kod njega se svi kablovi mogu ištekati iz napajanja i da uštekate samo one koje koristite, pa ćete imati manje kablova po kući što da morate da sklanjate, pakujete, da vam ne ometaju protok vazduha, a kućišta sa, a napajanja sa koje su modularna koštuju neki 10, možda čak i 20% više, ali uglavnom budu i kvalitetnije sve ostale komponente u tim skupljim modelima, tako da po meni se to isplati. Voleo bih da mogu da kažem sad kupite za 30 evra neko napajanje, dobro je, ali lagao bih da to kažem. Po meni vredi uštedjeti, takve su cene kakve su, svi hoće da zarade, ali po meni vredi uštedjeti novac, kupiti jednom kvalitetno i onda ste mirni. Evo ovako sad na sajtu proizvođača ovako izgleda to napajanje, ovo su te dodatne sve konektori koji dobijete s njim, sve što vam treba i ovu reklamu njihovu, kutiju boji, dobro, to vam baš treba. I to je u principu to, ovako izgleda iznutra. Kvalitetni kondenzatori, kvalitetne komponente, ti namote i kalemovi koji ne gube snagu vremenom sa godinama, ni blizu u toj meri koliko na nekim jeftinijim lošim napajanjima, tako da dobijam 10% od svakog prodatog Seasonic napajanja. I time smo zatvorili napajanje. Sad idemo dalje. U sljedeća stavka, pre nego što ne dođemo do samog procesora i ploče, sljedeća stavka će da bude skladište podataka, storage. Jel? Neću da kažem hard disk, jer hard diskovi su sada prevaziđeni. Savremeni računari sa Windowsom 10, 11 i čak i Linux puno brže rade kada stavite na njih ovo što sad ovdje piše SSD, ali ovo je još novija tehnologija NVMe, jel? Konektor koji koristi je M2, šteka se direktno u ploču, znači bez kabla. I tu isto imam dosta jednostavnu politiku, Samsung. Zato što svi ostali proizvođači štede na nečemu, ili stave lošiji kvalitet komponenata, pa kraće traje ili lošije radi, sporije i slično. Samsung je kvalitetan, dobar, košta više, najskuplji od svih, ali tu isto se sa skladištem veće glavobolja kad crkne, kad izgubite podatke ili neki rad. Ok su i backupi i sve, ali da morate da reinstalirate sistem, gubite vrijeme zbog uštede jednokratne tad kad kupujete od 10-20%, mislim da ne vredi. Ja to ne pravim takve uštede i ne preporučujem ih. I gledao bih model od barem 1 terabajta veličine, zato što nema te količine memorije koju ljudska glupost ne može da popuni. I kad uzmete manje taj, da kažem, disk, odnosno storage, skladište podataka, samo ćete posle imati problema da oslobodite prostora,
kad je pretrpan storage tipa da je više od 90% zauzeto prostora, onda i sporije radi i više se troši, čak i ovo što je samo elektronski, tako da da ne ulazim sve u detalje zašto je to tako, ali sa storage-om računajte da ga ne napunite nikad preko 70-80% maksimalnog kapaciteta. To računajte kao da je skroz pun, jer će usporiti rad i više se možda i kvariti i praviti problema, tako da nije dosta prostora. Od tog terabajta imate 700 GB u principu raspoloživih kad sve ovo ostalo oduzmete, a savremeni operativni sistemi i programi, bilo da radite obradu videa, onda će video uzimati puno prostora, ako instalirate, igrate igre, one sve više zauzimaju, tako da ono da uzmete kao manji, pa će tu samo sistem, to mnogi ljudi se tako razmišljaju, uzet će manji taj brzi storage, pa će tu staviti samo sistem i ono što tad koristimo, ostalo će biti na drugom hard disku, toliko vremena gubite kasnije dok prebacujete to sa tog sporog hard diska na ovo za rad, pa onda oslobodite kada hoćete nešto drugo, po meni je neisplativo. Ako ne radite baš za klikere, onda mislim da je to loša ušteda i da tu ne treba štedjeti. Ovaj storage košta 200 evra skoro, jel, dobijete malo kusura, ali ne isplati se kupiti nešto manje. Bolje je štedjeti duže ako vam baš ne gori, nego kupovati jeftiniji model drugog proizvođača ili manji storage. Mislim da je vrijeme od 500 GB prošlo, to je bar moje mišljenje. Kažem, milioni se neće složiti sa mnom, ovo je sve kako ja mislim, kako ja radim. Dodatni hard disk da kupite je ok za skladištenje podataka i to za backup je zgodno imati eksterni i čuvati kopiju na oblaku. O backupima sam pisao poseban članak na sajtu, ali ovo za sam računar da neke veće fajlove odvojite, ja kad završim obradu videa to onda odvojim na hard disk, to mi nema smisla da trpaju desetine videa ogromnih veličina da mi koriste prostor na disku kad sam završio sa obradom, sve odradio. Tu možemo da vidimo hard diskovi. Šta postoji od hard diskova? Toshiba, mislim da dosta sam onako po pitanju marki, nešto je meni bitno da nešto bude neka marka, nego šta mi se dobro pokazalo, koja najmanje brljava i slično. Tako da sprem toga gledam. Ovde imaju ovu P300 seriju koja je ok za storage sasvim i možete da kupite, dvim koji je najveći koji imaju. Imaju ovo od 8 terabajta, to mislim da se možda ne isplati davati te novce. Baš za 8 terabajta kome ne treba baš toliko prostora. A ovaj od 2 terabajta, manje od 2 terabajta hard disk, opet mislim da ne vredi kupovati. Voleo bih da imaju model od 3 ili 4 ovde na stanju, ali eto, bar ovo tipa 50 evra, malo više od toga, ali to je zgodno za storage hard disk. Ne okreće se nekim nenormalnom brzinom, neće trošiti puno struje, praviti puno buke, jer to vam ni ne treba, tu ćete samo odvajati podatke za radnu stanicu, ako je tako da mislim da se ne isplati davati ne znam koliko novaca za ove što se brže vrte, po meni bar na 7200 obrtaja, a ovde kažem slab je dosta i izbor. Ni nemaju tih na 7200 obrtaja da su veće kapacitete tipa 2-3, tako da, eto. Ali nisam siguran ni da se isplati. Tako da, to je što tiče storage-a. E sad idemo na procesor. Ajde da vidimo, sorry, memoriju, RAM memoriju. Ajde prvo RAM memoriju. RAM memorije. Savremeni računari koriste DDR4 memoriju. Najnovija generacija Intela je izašla sa podrškom za DDR5. I 2022. treba da izađe nova generacija AMD-ovih procesora koji isto mogu da koriste DDR5 memoriju. Ja očekujem sad u ovom momentu sigurno, a i verovatno i narednih godina dana, da će DDR5 da bude bacanje para. Ne dobijete ništa merljivo u performansama realno, a platite maltene duplo više sve, i ploču skuplju i memoriju platite skuplje, tako da DDR4 memorija dobre brzine, dobro kvaliteta. Ovde ću isto da budem dosta, da kažem, opet isključiv, Kingston memorija. I sad šta je bitna stvar? Kod memorije ima dve stvari. Jedno je ovaj takt ovde što piše 3200 MHz. To je koliko brzo ona radi, ugrubo rečeno. Koliko brzo se vrti motor, broj obrtaja, koliko brzo pedalate, prilike neka ta njena brzina. Ali druga bitna stvar je ova latencija u ciklusima, da ne davim sad sa terminologijom, ovo što piše CL
To je skraćenica od CAS latency, odnosno CAS latency, column access strobe latency, i to traži poseban video da se objasni šta je tu tačno, ali suština je koliko se ona vrti u prazno. Kod ove brzine u megahercima je bitno da bude što veća, to bolje, a kod ovoga CL je bitno da bude što manje. Što je veći broj, znači da se ona više vrti u prazno kad nešto treba da pronađe što je nije baš tu, da kažem, pri ruci. Eto sad tako ukratko, da ne komplikujem. I veličina 16 pa nadalje, pa manje od toga je dobro, ako možete da birate. Vredi dati para za bržu memoriju, pogotovo ako se odlučujete za AMD procesore i u ovoj aktuelnoj verziji, prethodne su bile još osjetljivije na to. I u tom smislu, ja sam ovde već uradio domaći, u tom smislu ovde kada biram memoriju, ove koje su brze 4200 MHz, imaju ovaj CL dosta slab i ovo, još ima tu jedna začkoljica. Ova prva cifra koju pišu je najbolja, a ove ostale budu lošije, u zavisnosti od scenarija koji memorija radi, šta se dešava, to drugo dolazi do izražaja. Opet, neću sad da uzimam vreme na video, ali ja da pokažem na sajtu proizvođača šta tačno piše. Ovde nisu toliko detaljno naveli, ne mogu očekivati od prodavaca da se super razumeju u prodavnici koja prodaje sve živo, da im specifikacije. E, ovo su latencije. E sad šta im ovo znači? Ovo su super latencije. Od CL13 pa CL19 i 20 su najgore. Samo da vidim. To je sprem ovoga. Znači ta od 4266 ima CL19. To su dobro napisali, verovatno. To je sprem toga. Pretpostavljam. Dosta šturo, dosta loše. To kriju kao zmija noge proizvođači. I tu bude jako puno prevare, da kažem. Mislim, bez obrazluka, sve ono, kapitalizam, svi pošteni, pa ko koga zezne. Uglavnom, te memorije što su na jako visokoj frekvenciji traže jako skupu ploču, procesor koji može tu brzinu da podrži i imaju dosta loš CL, pa ne dobijete u praksi ništa korisno. I zato ću to sad da sklonim. Ono što nas zanima je 3200 i 3600. Tu je neki odnos cena, kvalitet relativno normalno, baš do... Iz fazona da aktiviram i ovo, samo da vidim, da uporedimo cene, i zanimaju me moduli od 8 GB i eventualno ako ima 16 GB komplet od dva modula. Ok, i sada probam da uporedim. Ok, u ovoj za veću brzinu ni nemaju ponuđeno, znači imamo samo da biramo 3200 i 3600 u ovoj veličini od 16 GB modula ili 8 GB. I sad trenutno u radu, za rad je dovoljno, ajde sad što se tiče veličine memorije kapaciteta, 16 GB je dovoljno za veliku većinu poslova, 32 GB je onako sa lepom rezervom, a ako kupite ploču sa 4 slota za memorijske module, onda ćete moći kasnije dokupiti još 2 kad vam ovo što trenutno imate bude zauzeto, jel, a zafali vam možda. A što se tiče memorije, kupujte u kuparu po 2 modula, pošto onda koriste ono što se zove dual channel, u praksi to znači da skoro kao da duplo brže radi memorija, jer koristi oba module kao na neki način sinhronizovano. Tako da onda ako vam treba 16 GB kupite dva modula od po 8, ako vam treba 32 GB kupite dva modula od po 16 GB, nemojte kupovati 4 modula po 8 za 32 GB, jer ako treba kasnije da proširujete, na ploče obično imate najviše 4 mesta za memorijske module, pa eto i to kao neka predostrožnost, i nemojte kupovati male jeftine ploče kojima je samo dva modula memorijska prihvataju, i iz drugih razloga, ne samo zbog proširenja memorije kasnijeg eventualno. A sad ovde da uporedimo cene, imamo 3600 memoriju MHz, 16 GB modul, koja košta nekih 12.000, znači oko 100 evra, i za nešto malo manje para imamo ovu od 3200, isto piše da ima CL16. To verovatno da ovo ima malo one kasnije rezultate lošije, ali to je u principu po meni neka ok, da kažem, odnos i brzine i tog CL-a i kapaciteta, ali gledao bih module od 8 GB, da vidim dva modula od po 8 GB. Evo ovo izgleda kao dobra memorija, mislim da sam tu, eto, stavio sam čak i srce na nju, da, ovo mi je delo kao trenutno na našem tržištu barem najbolji odnos cena kvalitet.
ako vam ne treba 32 GB memorije, onda ovo 3600 MHz Kingston Renegade. Ako vam treba više memorije, onda ova od 16 GB modul na 3600 MHz, evo, to je stotinak evra košta, tako da to bi bio onda moj izbor dva ta da kupite ako vam treba 32 GB memorije. Povećanje memorije može da dosta unapredi brzinu rada računara i neće vam računara nikad reći je nestalo mi je RAM-a, ali ako uzmete onaj sistem monitor i vidite u radu koliko memorije zauzima, ima softvera za to i dolaze i sa Windowsom i sa Linuxom, ako vidite da ste uvek blizu tu na 80% kad radite to što vam najzahtevnije na računaru, vredi dodati još malo memorije pa da vidite da će da se i generalno rad sistema ubrza, sad zavisi i od posla. Kod obrade videa je usko grlo broj jezgara procesora i brzina procesora, ali u zavisnosti od posla može da pomogne dosta. Ok, sad smo obradili memoriju i sad idemo na procesor, ajde pa ćemo birati ploču za procesor. Što se tiče procesora, Intel je izbacio najnoviju generaciju Alder Lake, ako sam dobro izgovorio, koja navodno šije za nekih 10-20% AMD u performansama. Ono što je problem sa tim je što nisu uspeli spustiti proizvodni proces na, ajde stvari da ne dajem s detaljima, puno struje troši, puno se greje, morali su da neka jezgra ubijaju da budu kao ekonomična jezgra, kao e-jezgra, dobro se prodaje, dobro marketinški zvuči, pametno su to uradili. Uglavnom, AMD ima savršeniji proces proizvodnje samih čipova i uspeli su da dobiju da se procesori i manje greju i da manje struje troše, čak i kad ih ima sa puno jezgara, dok Intel to nije još uspeo da tako postigne. Tako da su napravili računar procesor koji je malo brži, ali greje ko furuna, puno struje troši i po meni je loše rešenje. I ja bih, ne bih se odlučio čak ni za tu najnoviju generaciju Intelovih procesora, iako kao za isti novac dobijete malo brži procesor. Mislim da zbog tog grejanja i toga pre bih kupio jači procesor i to kao dobijete više jezgara, ali su trećina tih jezgara kao oslabljena, koja nisu stvari prava puna jezgra, nego kao pola jezgra maltene ili trećina, četvrtina. Ne bih sad odužim na video da ne ulazim u detalje. Uglavnom, ako kupujete računar za ozbiljniji rad, mislim da je 8 jezgara dobro, da ima barem 8 jezgara. 6 jezgara je neki apsolutni minimum, u ovom momentu će većina stvari da radi ok, ako obrađujete video pomoći će vam da imate 8 ili više, ali eto, za igranje važnije je grafička kartica, ona je uglavnom usko grlo, pa možete tu malo da uštedite da uzmete procesor sa 6 jezgara. I u tom smislu bi moja preporuka bila AMD Ryzen 5, 5600X serija, to je najnovija Ryzen 3 generacija procesora, tu je, evo, kod nas je koliko, 350 evra, nešto više, ja sam dobro izračunao, 42.000, možda negde se nađe malo jeftinije u drugoj nekoj radnji, to je po meni procesor sa 6 jezgara, solidan, dobrih performansi, puno stvari će raditi dobro na njemu, ne greje se puno, ne traži neko nenormalno jako napajanje, ono 65 W je potrošnja zvanična, jel? Tako da to je po meni sad odličan izbor, a ako radite obradu videa ili neke poslove koji traže više jezgara, ili se igrate i hoćete da streamujete u isto vrijeme to što igrate, onda je zgodno da imate više malo jezgara. U tom smislu bi mi preporuka bila novi Ryzen 7 5800X serija, koji ima 8 punokrvnih jezgara. Njegova, da kažem uslovno rečeno, mana je što traži stvarno dobar hladnjak i dobro hlađenje, pošto je na istoj površini kao što je Ryzen 5 napravljeno da ima više jezgara koji rade punom parom, znači 8 jezgara i malo se više greje i više struje troši. Ako je potrebno više od 8 jezgara, tu je već drastično rastu cene, tu imamo Ryzen 9 5900X, on je skoro duplo skuplji od Ryzena 7, Ryzen 7 je nekih koliko, 450, možda malo više evra, 55.000, a ovaj je 80.000, Ryzen 9 9500X, on ima još više jezgara, on je u stvari kao dva Ryzen 5 spojena u jedan i zbog arhitekture procesora neće biti toliko brži u odnosu na Ryzen 5 i Ryzen 8 u svemu, da ne ulazim opet sad u detalje sve zašto, ali ako radite obradu videa i stvari koje traže veći broj jezgara, može da bude dobar izbor da osetite neki boljitak.
dok sa Rizenom 5950X dobijate dva Rizena 7 spojena na jedan čip, malo su veće površine, ali u suštini je kao na jednom tom čipu su. Ista priča kao i sa Ryzen 9, znači neće biti u svakom smislu za svaki posao baš toliko brži koliko je skuplje. I ako vam nije baš jako bitan, kažem jedino za obradu videa, ako vam baš svaki minut bitan i štedite vreme i hoćete onda najjači procesor što može, onda ima smisla. Inače mislim da je Ryzen 7 trenutno najbolji odnos plaćeno dobijeno, jer imate solidan broj jezgara i radi sve lepo na njemu sa određenom dozom rezerve. To je što se tiče procesora, vratit ću se kasnije malo na tu temu, sada pričamo o pločama. Za ploče, kad birate procesor, važno je da imaju ležište za vaš procesor odgovarajuća, a ovo AM4 je za te Ryzene koje sam preporučio, a ovaj 1700 Intel je za najnovije Intelove procesore, starije ne vredi kupovati jer su lošiji spram cene i u svakom smislu u odnosu na AMD. A za ove novije, eto, nešto su malo brži, mada mislim da nisu dobra kupovina. To je moje mišljenje. Uglavnom biramo sad za to procesor i sad biramo chipset koji ćemo birati. 550 chipset je ne najnapredniji, ali solidan i po meni se ne isplati bacati novce na ovaj najnoviji, najskuplji. Gigabyte kao proizvođač je po meni najozbiljniji i ono što se meni sviđa to su ploče koje nemaju na sebi hladnjak. Problem sa prvim AMD pločama za nove Ryzen procesore je bio što se nenormalno grejale i morali da imaju i ventilator za hlađenje chipseta na ploči. I to je po meni loš dizajnerski rešenje. Kako god se okrenete, nema nigde idealno. Jel? Svako na kaširicu daje performanse za jako puno para i ne radi to sve baš super kako bi trebalo. Ali uglavnom gledam modele koji imaju manje, da kažem, nemaju hladnjaka da je napravljeno masivnije neki, nemaju ventilator, ali je napravljeno masivnije hlađenje. I za to po meni su dobre Gigabyte Aorus ploče kojih ovde nema na stanju trenutno. Ovo je model za koji bih se odlučio, Gigabyte B550M Aorus Pro matična ploča, koja mi deluje da je solidna kvaliteta, a nije neke baš jako nenormalne cene, samo da vidim. Da li je dostupna negde? Da, ima je po radnjama još uvek, bar bi trebalo nekim. Tako da to bi bio moj izbor za matičnu ploču. Probat ću da vidim da li ima negde. Evo ovako izgleda ta ploča. Deluje mi da je solidno uređeno hlađenje, solidan ovaj nosač za grafičku karticu. Bitno je isto raspored za one M2 storage da je urađeno kvalitetno hlađenje i za njih ovdje imaju sa sve hladnjakom za taj storage, tako da masivno deluje, dobri kondenzatori su kvalitetni i mislim da je najmanje loša. Opet kažem, sve je to napravljeno da nam se uzme puno para i na kašiči su daju po neki kvalitet, onako dosta umereno za puno više novaca, ali to je otprilike sad situacija na tržištu i tako je kako je. Lošije ploče, jeftinije ako štedite na ploči, to je slično kao da štedite na napajanju. Dobit ćete lošije peglanje napona za vaše ostale komponente, ti kondenzatori kad počnu da slabe ili propadnu skroz, onako malo nabubre, onda bude problema da neće računar da radi ili da nešto drugo od delova na njemu, procesor ili memorija ili slično pregore. Tako da po meni to je onda loša ušteda. Za razliku od kuće što je napajanje ploča, vam neće moći služiti za više godina, jer se sa promenom procesora po pravilu menja ploča. Za ove nove sad računare, odnosno procesora AMD-ove što izlaze i Intelove, ide svakako nova arhitektura tog soketa, tako da nove ploče se moraju uzimati svakako. Nećete moći da kupite novi procesor koji izađe da ubadete u staru ploču, tako da eto, manje je dugotrajna investicija na dugi rok, ali mislim da vredi i da ne treba štediti, bar eto, ovaj iznos, voleo bih da za manje ima dobra ploča, ali nisam našao, znači koliko je ovo, nekih 150 evra ili možda malo manje od toga, koliko, 16.000. Tako je kako je. Šta sam još hteo da kažem, da, za grafičke kartice cene su nenormalne, kupite najjeftiniju koja vam radi posao,
Da li će ići dole cene ili još više gore, ne znam. Za to krive kao ove rudare, ali ja mislim da su oni lepo dogovorili svi da uzimaju pare. Ono kad su oni na Tajvanu poplave bile, pa su cene hard diskova skočile trostruko, zato što kao je uništeni su pogoni na Tajvanu za hard diskove. Nikad se hard diskovi, to je već 10 godina prošlo, nisu vratili na cijenu kao pre tih poplava. Bili su bagatelni, onda su valjda skontali proizvođači, daj, nećemo da prodajemo za bagatelne pare, a da nas ne bi svi drvlje i kamenje, daj da smislimo nešto. Tako bar meni izgleda iskoriste na maksimalan način dobar izgovor, ali je stvarno izgovor, kao eto, pojam je pas domaći, tako i oni ovo. Gameri, odnosno, gameri ne mogu kupiti za normalne pare zato što rudari zli kupuju sve kartice i ne mogu stignu jadni da naprave dovoljno i moraju cene budu nenormalne, oni eto izdaju to u prodavnici po nekoj nižoj ceni, a prodavnice zle nabiju marže i za zarade prodaju trostruko i tako. Me isto priča malo onako, ali ajde, da ne ulazim sad u te teorije zavere što kažu, ali u principu odraće vas kako god okrenete, a ovi procesori što sam preporučio traže da se ima grafička kartica posebna za računar. I moj predlog i savjet jeste da ipak kupite grafičku karticu, makar neku umerene snage koje isto sad nisu jeftine, tipa 200-300 evra će vas izaći, ali nekako mislim da je bolje da procesor radi svoj posao, grafička da radi svoj, čak i ako treba samo kao slika da se prikaže. Tu bi trebalo da oni procesori koji u sebi imaju taj grafički čip mogu da odrade posao, ali ipak se dodatno zagrijeva, opterećuje onda i time procesor, po meni bez ikakve potrebe. Ako imate monitor sa nekom većom rezolucijom, čak i za ovako neki kancelarijski rad, ćete sebi samo otežati posao i samo nemojte biti siromašni, sve je lako, jel? Ali stvarno ne mogu reći, slago bih da preporučim nešto drugo, ja to ne radim, gledam da skupim kako znam pare pa da kupim nešto kvalitetno i da radi posao stvarno kako treba, barem za posao, a i za igranje isto važi. Sa što tiče igranja, tu možete, ako se ne takmičite ili vam nije bitno da igrate najnovije igre, da uštedite, tako što ćete igrati igre koje su 5 godina i više stare, one rade na hardveru koji je relativno, da kažem, normalne cene, mada i to sad više nije ništa, sve skupo dosta. Ja tako praktikujem, volim igrati igre, ali igram ono tipa 10 godina stare igre, ono, snimano mi stoji, čekam, pa kad dođe do toga da na računaru koji imam može da radi u punom sjaju, onda je odigram. Tako da ne osjećam da sam nešto izgubio i još uvijek nisam stigao da odigram sve što sam hteo, a ove nove sad što izlaze, što mi deluje zanimljivo, tamo mogu na, kad prođe dovoljno vremena, na nekom normalnom hardveru da ih igram, tako da ne žuri mi se. Mislim, nadam se da je ovo nekome pomoglo, bar neki tako, eto, usmerenje na šta obratiti pažnju i ti neki trendovi. Ako bude baš puno interesovanja, mogu praviti i vide na detaljnije na pojedinačne, za pojedinačne komponente i za kancelarijske mašine, što kažu, mada tu principu, ako je za firmu, uzmite na leasing i kad istekne leasing, uzmite drugi na leasing, da ne mislite o hardveru, ne znam, nisam pametan. U svakom slučaju, ni tu nećete moći da nešto puno uštedite, da dobijete računar koji radi dobro, opet morate bar na panju uzeti kvalitetno. I kući što bi bilo dobro da je kvalitetno, tu ste već stigli na 400 evra bez ičega ostalog. Za monitor sam napravio članak na sajtu, savjet za kupovinu monitora. Evo ga, najdetaljniji vodič za kupovinu monitora u poznatom univerzumu. bygremlin.com, io.bygremlin.com 24187 kroz vodič za kupovinu monitora. Start, šta da kupim, hardware, pa onda u toj sekciji. Tu sam objasnio sve što je bitno i preporučio nekoliko modela spram namene i rekao na šta obratiti pažnju, a napravio sam i posebnu recenziju za monitor koji sam ja uzeo sebi za obradu videa i slika i tih stvari, ovaj Dell Ultra Sharp. Tako možete o njemu pročitati. Ništa nije idealno, to je isto napravljeno da na kašičicu dobijate performanse i neki kvalitet, a da plaćate nenormalno puno para. Svi hoće da zarade. To je što tiče monitora, zamišljavajte staturu. To birajte šta vam leži u ruci dobro, šta vam odgovara. Očekujte da će vas isto odrati 50-100 evra za komad opreme. Ako uzmete kvalitetno, možda će i trajati duže i to je u principu to, kažem, ako bude baš jako puno interesovanja,
ako više od 10 ljudi pogleda ovaj video, onda ću možda praviti posebno o tome, ali ovo je za sada to. Kažem, nadam se da će ovo bar nekome da koristi i da je ispao ok video, vidjet ću kako izgleda snimak ovo sad sa zvukom i kamerom. To je to, pozdravljam vas do nekog sljedećeg videa. Ćao! Ako vam se svidio ovaj video, možete kliknuti na subscribe i izabrati ovu opciju zvonceta i opciju all da biste dobili obaveštenje kad god izbacim novi video. Možete se subscribe-ovati i na moj engleski YouTube kanal gdje izbacujem sadržaj na engleskom.